Mi idemo sada uživo u Valjevo, tamo je naš Đorđe. U toku je protest protiv kopanja rudnika u ovom kraju. Đorđe, šta su poslednje informacije? Šta su najnovije informacije? Rado, najnovija informacija jeste da je prostorije Eurolitijuma u Valjevu su zasute svežim jajima, dakle, čitava fasada i izlog kompanije Eurolitijum, tačnije njihovog infocentra koji se nalazi ovde u Poplukinoj ulici u Valjevu je zasut svežim jajima. Upravo sada ovde okupljeni poručuju da neće kopati i očekuju dakle, da kompanija Eurolitijum odustane od rebrendinga svog preduzeća, već da napuste Valjevo. Kako su rekli, ovo je poslednja opomena, a da će ih naredne sedmice konačno iseliti ako oni ne mogu da pronađu sami put iz Valjeva. Ja ću još jednom da vam pokažem, dakle, do pre samo nekoliko dana na ovim izlozima nalazili su se informacije o kompaniji Eurolitijum. Sve te informacije i logo kompanije i sve oznake su naprasno skinute. Nakon što su novinari kontaktirali kompaniju, došli smo do informacija, dakle, da nisu u pitanju, nisu se iselili odavde, već da je sve ovo deo rebrandinga kompanije. Dakle, još jednom da napomenem, okupljeni su prostorije kompanije Eurolitijum gađali jajima i kažu ovo je poslednja opomena i poruka kompaniji da napusti Valjevo. Hvala ti lepo, Đorđe. Bio je to naš Đorđe sa poslednjim informacijama iz Valjeva.